Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o množenju polinoma, odnosno konkretnije kako možemo da pomnožimo binom i trinom. Imamo binom a plus 2 i neki trinom a na kvadrat plus 3a plus 5. Množimo ih tako što svaki član iz binoma množimo sa svakim članom iz trinoma. Za početak uzet ćemo recimo ovo a iz binoma i množit ćemo sa celim trinomom. Dakle, to će dalje biti jednako a puta, pa prepišemo ovaj ceo trinom a na kvadrat plus 3a plus 5. Zatim ćemo množiti sa plus 2 također ceo ovaj trinom. Dakle, bit će plus 2 pa puta opet prepišemo taj trinom a na kvadrat plus 3a plus 5. Zatvorimo zagradu, to je dalje jednako. Sada ćemo ovdje s ovim a množiti a na kvadrat, pa ćemo množiti plus 3a i množit ćemo plus 5. A puta a na kvadrat će biti a na treći. Zatim imamo a puta 3a, to će biti plus 3a puta a na kvadrat. Zatim imamo plus 5 i puta a, to je plus 5a. I time smo ovaj prvi deo završili. Sad nam ostaje da sve množimo sa plus 2. Znači, sa plus 2 množimo a na kvadrat, sa plus 2 množimo plus 3a i sa plus 2 množimo plus 5. Svuda će biti u rezultatu znak plus. Ovo je jedan veoma jednostavan primjer. Dakle, množimo sa plus 2a na kvadrat, to će biti plus 2a na kvadrat. Sa plus 2 množimo plus 3a, bukvalno se množe dvojka i trojka. 2 puta 3 je 6, a prepisujemo. I plus 2 puta plus 5, to je plus 10. I sada nam ostaje samo da sredimo ovaj rezultat. Dakle, a na treći prepišemo. Sad gledamo ove članove a na kvadrat, dakle imamo plus 3a na kvadrat i plus 2a na kvadrat. Napisat ću ih jedan pored drugog, možemo čak da pišemo i ovako u zagradama. Zatim ove a ove imamo plus 5a i plus 6a, dakle imamo plus 5a i plus 6a. To također može ovako u zagradi i na kraju imamo i plus 10. To je dalje jednako a na treći prepišemo, plus 3a na kvadrat plus 2a na kvadrat je 5a na kvadrat. Pošto a na kvadrat se prepiše, a sabiramo 3 i 2, imamo 5a plus 6a, to je 11a. Dakle, a prepišemo, a sabiramo 5 plus 6 i na kraju ovo plus 10 prepišemo i to je to. Dakle, na ovaj način smo pomnožili polinom sa polinomom, odnosno preciznije jedan binom sa jednim trinomom. To je to u ovom videu, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.